Savremena medicina nas usmerava još tačnije u neku fiziologiju uopšte tela, zato i postoji gde se i definiše kao hirurgija za mršave ljude i hirurgija za debele ljude. Pošto je mnogo interesantnije i veoma češće hirurgija za debele ljude, uvek kombinacija različitih hiruških tehnika dovode do najboljih rezultata. Liposukcija je metoda konturiranja tela, ne gubljenja velike količine težine ili masnog tkiva na telu, već da se iskonturira telo da bude što proporcionalnije i što lepše. Kad su dermolipektomije i druge metode odstranjenja viška, kako samog masnog tkiva, tako i kože, one su superiorne, mogu se svugde na telu raditi, ali nažalost za sobom ostavljaju ožiljke koje nekada mogu da budu minimalni, a nekada i veći. Ali ožiljak ne treba da nam bude orijentacija u tome kako ćemo telo izvajati i ono što je najbitnije reći da sve nehiruške metode uslovno gubitka masnog tkiva ne mogu da budu ni otprilike usporedne sa liposukcijom ili dermolipektomijom, jer tim dvema operacijama mi na jedan najbolji način odstranjujemo u broju te masne ćelije. Mast nije graft, mast je poseban entitet kad je uopšte čovečije telo u pitanju i kad je liposkulptura tela sama u pitanju, zato je ona i superiorna, moćna i mislim da dovodi do najboljih estetskih rezultata.